Ćao ljudi, danas ćemo igrati Slither.io. Zvaćemo se YouTube i ima novi skinovi, kao što je na primjer ovaj, taj mi se jako sviđa, čekaj se. Ima ovaj, taj i ovaj. I igrat ćemo sa ovim je jako lep. Čekajte da pustim muziku. Pošto inače ja jako volim muziku. Evo ga. Ne. Nije to. Evo ga. Čekajte. Ajde. Evo ga. Idemo. Vidite kako smo lijepi. Znam da nije bilo dugo Slither.io na mom kanalu. Čak jako koši. Zavukao se u mene. Ajde. Skupljamo tačkice. Ajde svaku tačkicu. Ne! To. Nešto me krenulo. A sad ne znam što. Ali bitno je da me krenulo. To. Idemo na ovog tu velikog. Jo, ne pravi tu koču. Idemo. Aja! Za malo da ga pojedem. To. Jao ne! Ne. Za malo. Ne! Ja ni ne gledam. Idemo opet. Idemo. Ne mogu tu crvenom da uhvatim. Ajde. Nećeš me. Ti nećeš. Onda idemo dalje. Glu da pokupimo, idemo. Ima i ovaj tu skin novi, kao vanzemaljac. Hoću ovog šarenog, želim baš njega. Zangeri stay, opa! Jao! I napišite u komentarima da li da nastavim da snimam igricu Balončić. Ako vam se svidala, napišite u komentarima. Vanzemaljac. Ajde, idemo. Ajde. Ajde, da te vidim. Ili ćeš se izboriti sa mnom? Još za malo da ovog šarenog tu... Kupi! Za malo! Jeste vidjeli koja sreća? Ne! A jako je kočilo.
sad će početi bolja pesma. Jao, evo ga tu. Ne! Ne! O! A! Odmah na početku. Ovo nema nigde. Pa da, nema nigde. Idemo opet. Ajde, skupi kuglice. Skupi kuglice. Skupi kuglice. Ja. Čekaj. Šta? Ajde, kreni pesma. Da vidim. Sad je spot. Sad je spot. Ajde. Ne! Evo ga, ovaj tu novi skin. Njega želim da pojedem za večeru. Idemo. Idemo. To. I to. Čekaj sam naprašao zvuk. Evo ga. Idemo. Idemo. Sad će ovaj mali da me pojede. A ne, ja hoću ovog tu velikog. Ne! I ovo je tu jedan od novih skinova. To! Idemo. Idemo. Da skupimo kuglice. Oni će mene da skupe. Ajde. A ja kako je lep ovi skin. Još kad ovako svijetli. Ajde. Ću malo pojedem nekog velikog da porastem, a ne samo ovako malo da budem. Evo, na primjer, kao ovog tu nekog. Ta. Ajde. Ovo nema nigde. Ovaj veliki tu je pukao. I sad ću ja da puknem. Idemo. Jako koči. Moram da se nekako izvučem tuda. Idemo. Idemo. 3000. Jel ovaj mali žuti hoće da me ubije? Ama ne može to tako. Jel, plavi ne. Moram tu da pobegnem. I možda ovdje... Ne! Idem opet. Dosta pevanja za mene. Idemo bre, idemo. Taran bre. Tako se to radi. Last four, turning music up now, like a one star. Gledajte ovo. Forget about yo. Idemo.
ću ovog tu vanzemaljca velikog. Ajde. Želim nekog većeg da pojedem. Ajde. Ajde. Idemo. Glavi tu vanzemaljac. Pogoću. Maj. Idemo to. Ne! Haha. On nije to. Loser mama, so I can't do to forget about fire. Oh, oh. Idemo. Koliko imam? 2870. To se vidi tu. A ja da pokažem. To nema nigde. Ajde, čekaj. Op. Op. Sad ću. Ajde. To. Jo. I ako se pitate kako ostaje ovako ista kuglica za redom, gledajte. Ako ja ovo uradim, iza mene ovako ostaje kuglica tako gdje sam ja išla. I evo tu isto je neko ubrzavao. Sad je njegovoj kuglici. Ajde, i to. I sad idemo ovako u centar. Ajde. U centar. Pošto vidim tu na mapi da sam skoro gore. Ceo smo se prošli. Idemo sad. A prije što sam se uzbudio. Ništa ljudi, to je bilo to za ovu epizodu. Vidimo se u sljedećoj epizodi. Ćao!